Došli na današnju konferenciju za štampu Stranci slobode i pravde. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni i što sažetiji, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, Slaviša Kokeza nije bitan zbog Slaviša Kokeza, on je samo simbol jednog urušenog, korumpiranog sistema Srpske napredne stranke i on je snažan simbol i funkcioner ove partije koji je došao do neslučajnog bogatstva za samo 7 godina. U tom smislu, ja sam želeo da vam pokažem nekoliko prvo fotografija koje na određen način slikovito pokazuju put ovog čoveka, to jest put funkcionera Srpske napredne stranke u jednom kraćem vremenskom periodu. Kao što vidite, Slaviša Kokeza je gospodin ovde sa leve strane Tomislava Nikolića, bivšeg predsednika Republike, i Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsednika, koji sa zavojem na glavi pre 11 godina sedi kao čovek koji se tada predstavljao kao njihovo obezbeđenje nakon protesta zbog hapšenja Radovana Karadžića. Dakle, ovo su njegovi počeci, ovo su počeci njegovog proboja i počeci njegove medijske prisutnosti. Sledeća fotografija pokazuje promenu miljeja i okolnosti u kojima živi i funkcioniše Slaviša Kokeza kao jedan od moćnih simbola uspešnosti nove naprednjačke elite koja je jedna bučna manjina u ovoj zemlji. Kao što vidite, ovde se nalazi uz predsednika Vučića tokom žustrog navijanja predsednika na jednoj utakmici, pri čemu gospodin Kokeza onako zamišljeno gleda u daljinu. Dakle, ne deli entuzijazam predsednika, već razmišlja o lukrativnim ugovorima i ličnom bogaćenju, što ćemo kasnije pokazati. Dakle, taj njegov pogled dosta govori jer on tu razmišlja upravo o ciframa koje treba da mu se sliju u džep. I na kraju, veliki projekat naprednjački, 500 miliona evra za stadione širom Srbije. Kao što vidite, predsednik Vučić u prisustvu popularnog meska gradonačelnika Leskovca, ministra za omladinu i sport Udovičića i naravno Slaviša Kokeza tu, koji takođe zamišljeno gleda u daljinu, razmišljajući koliko će on kao posrednik u poslu otimanja državnih narodnih para od 500 miliona evra se sliti u džepove njega, to je s njemu bliskih firmi. A kako je taj čovek došao na tu poziciju i zašto mi danas o njemu pričamo? Pre svega, ja ću ponoviti ono što sam rekao prošli put, sve što Slaviša Kokeza dotakne pretvori se u zlato. On je u nekom smislu savremeni kralj Mida, dakle, za one koji ne znaju, u mitologiji, u grčkoj mitologiji, to je bio kralj koji je imao prokletstvo da sve što pipne pretvori se u zlato, uključujući sobstvenu kćerku. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, ili malo ranije od toga, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Ta firma se bavila donedavno IT tehnologijama, to jest informacionim tehnologijama i obezbeđivanjem softvera, hardvera i svih ostalih stvari koji su potrebni za funkcionisanje ovog segmenta. Njegova firma je od početnog prihoda koji je iznosio 150.000 evra u 2011. godini došla do 50 miliona evra u 2016. godini. Naravno, ovo sve je kroz poslove i tendere sa državnim organima, državnim institucijama, javnim preduzećima i ostalo što ću kasnije pročitati. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu, za potrebe Beograda na vodi, prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze i ove naprednjačke, novo naprednjačke poslovne biznis elite, je preduzeće Win-Win, za koje ste verovatno čuli. To je taj dragulj u njegovoj poslovnoj mreži, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra otkad su Srpska napredna stranka, otkad su na vlasti. I on je prodat Tehnomaniji, i drugoj jednoj firmi, za ogroman novac i time je Slaviša Kokeza, naravno, ostvario dodatne prihode. Treba da dodamo i to da sam danas pitan od strane nekih vaših kolega da li će ova konferencija za štampu biti o sportu.
Neće biti o sportu, ali ću samo reći par stvari. Pošto je Slaviša Kokeza, osim što je uspešan naprednjački biznismen sa privilegovanim položajem, i pošto je simbol otimanja narodnih para od strane naprednjačkog režima i stvaranje nove poslovne elite Srpske napredne stranke, on je istovremeno i predsednik Fudbalskog saveza Srbije, ja ću samo reći da stanje u našem fudbalu dosta govori o tome koliko je uspešan Slaviša Kokeza, ali ono što jeste bio uspešan su dve stvari. Prvo, za selektora mlade reprezentacije Srbije postavio je Neška Milovanovića, inače poverenika Srpske napredne stranke za Lučane i bliskog rođaka Radoša Milovanovića, večnog, čuvenog direktora fabrike Milan Blagović u Lučanima namenske industrije. To je onaj čovek koji je, kao što znate, organizovano dovodio radnike da mu aplaudiraju na suđenju zato što je osumnjičen da je doprineo smrti nekoliko radnika i sećate se onih nemilih scena gde su ti ljudi vređali oca, majku i sestru poginulog radnika. Druga stvar po čemu je u okviru fudbala poznat Slaviša Kokeza, to je da se sprema da uvede takozvanu VAR tehnologiju, a sada ću vam pokazati kako to varanje države Srbije i naroda Srbije izgleda u praksi. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je, na zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Dakle, ponovit ću, jedini ponuđač u 43% tendera i potpisano preko 200 ugovora sa državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima i u vrednosti od 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora i pri čemu on njima obezbedio, ili kako klinci kažu, uvalio sve moguće IT proizvode i usluge, od računara do softvera, za obračun električne energije, TV pretplate, do tonera i tako dalje. Firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta, za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini, dok je Win-Win za 4 godine povećao prihode sa 5 miliona evra na 150 miliona evra. O samom Kokezi dosta govori i podatak da je bio osnivač firme, ovo zaista nije šala, dakle unapred vam kažem, koja se zove Srećni milioner. Ovu firmu je međuvremenu Slaviša Kokeza ugasio, ali nema sumnje da mu je Vučić, to jest ovaj režim, obezbedio status srećnog milionera u osiromašenoj Srbiji, kao što ste čuli iz priloženih podataka. Kako je Slaviša Kokeza postao čovek koji sve što dodirne pretvori u zlato i simbol uspešnog naprednjačkog biznismena i simbol nameštenih, unapred dogovorenih tendera, otimanja novca iz džepova svih građana Srbije? Ja ću sada da vam pročitam spisak ministarstava, javnih preduzeća, institucija sa kojima firma Slaviše Kokeze ima lukrativne ugovore koji su mu obezbedili rast firme od 350 puta i enormno bogaćenje od čak 52 miliona evra. Dakle, Slaviša Kokeza definitivno jedan od najuspešnijih biznismena danas u Srbiji, čovek koji je počeo, neki zlobnici kažu kao prodavac cigareta u Zemunu, neki kažu kao vlasnik kafića na granici između Zemuna i Novog Beograda. Danas je to uspešni biznismen, naprednjački biznismen sa privilegovanim poslovima, sa rukom duboko gurnuto u džep građana Srbije, što mu je omogućio Aleksandar Vučić i ovaj režim, koji verovatno sada, kada bude čuo ovo, će reći da on o tome pojma nema i da je sve po zakonu. E sad vi meni kažite, ne vi lično, ali gospodin Kokeza i Aleksandar Vučić, kako je moguće da neko za 7 godina učestvuje na preko 40% tendera kao jedini ponuđač, kako je moguće da neko uveća prihod svoje firme za 350 puta i kako je moguće da neko čisto prihoduje 52 miliona evra za ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke, i to baš tad kad je Srpska napredna stranka na vlasti. I za to nije razlog da državni organi to preispitaju, za to nije dobar primer da Aleksandar Vučić najzad donese zakon o poreklu imovine, što, kao što znate, izbegava 7 godina i samo obećava. Za to nije dovoljan razlog da mi građani Srbije čujemo
kako magičnim štapićem, kojim magičnim štapom Slaviša Kokeza može da postane ovako enormno bogat čovjek? Dok za to vreme građani Srbije masovno odlaze u inostranstvo, da su plate i penzije najniže u Evropi, da imamo potpuno propadanje ove države, zarobljene institucije, zarobljene medije. Dakle, firma ili firme Slaviše Kokeza u ovom periodu, institucije i ministarstva s kojima je poslovo izradio ovo enormno bogatstvo su sledeće. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Vlada Republike Srbije, Uprava carina, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Državna revizorska institucija, Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije Beograd, Ministarstvo privrede, Direkcija za mere i dragocene metale, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Javno komunalno preduzeće za javne garaže i parkirališta Parking servis Beograd, Javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija Beograd, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i obezbeđivanje Kokezinog bogatstva, Grad Niš, Ustavni sud Republike Srbije, Transnafta AD, Javno komunalno preduzeće Beograd Put, Beograd, Ministarstvo rudarstva i energetike, Republički geodetski zavod, Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad, Javno preduzeće Jugoimport SDPR, to je ovo isto preduzeće koje naprednjaci uništavaju poslovima sa Krušikom. Javno preduzeće Službeni glasnik Beograd, dakle Jelena Trivan. Javno komunalno preduzeće Gradsko saobraćajno Beograd, Grad Beograd, Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, Javno komunalno preduzeće Beogradske elektrane Beograd, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Javno komunalno preduzeće Infostan, akcionarsko društvo Aerodrom Nikola Tesla Beograd, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, Javno preduzeće Gradsko stambeno Beograd, Javno preduzeće Urbanizam, Zavod za urbanizam Novi Sad, Operator distributivnog sistema EPS Distribucija DOO, Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd, Tehnološki fakultet Univerzitet u Novom Sadu, Agencija za bezbednost saobraćaja, Univerzitet u Beogradu, Fakultet organizacionih nauka, vrlo zanimljiv fakultet za Sinišu Malog, Privredno društvo za proizvodnju, preradu i transport uglja, Rudarski basen Kolubara DOO Lazarevac, i njima je uzeo kajmak, Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok DOO Niš, Crveni krst Srbije, Crveni krst Srbije je bio bitan da dobije usluge obavezno Kokezinih firmi, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrosrbija DOO Kraljevo, Privredno društvo termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac, Akcionarsko društvo Elektromreže Srbije Beograd, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrovojvodina DOO Novi Sad, dakle cela teritorija geografski da se pokrije, Moma Stanojlović, Vazduhoplovni zavod, Kontrola letenja Srbije i Crne Gore i Tehnički fakultet Bor. Dakle, čuli ste spisak, objasnio sam mehanizam bogaćenja Slaviše Kokeza i njegovih firmi, privilegovan položaj u piramidi naprednjačke bučne, a očigledno kriminogene manjine, i videli ste jedan fantastičnu priču i čuli fantastičnu priču o uspehu, odrastanju, nadrastanju ove države, bogaćenju i čoveku koji je došao u situaciju da danas dok predsednik vizionarski pokazuje prstom gde će da stavi još jedan nepotreban stadion od 500 miliona narodnih para, evra, Slaviša Kokeza gleda negde između tog prsta i budućnosti u kojoj vidi svoje džepove dodatno napunjene. Toliko, hvala, izvolite s pitanjem. Ok, šta je po vašem mišljenju u celoj ovoj priči sporno? O koliko firmi se tu konkretno radi i da li je on jedini vlasnik ili ima još neko? Ovde se konkretno radi o firmi ProInter,
koja je umeđu vremenu ugašena prošle godine, jedno od naših pitanja je zašto je ugasio ovako uspešnu firmu i koje su mu sad nove firme, pošto on sada ima i partnerski odnos u nekim od novih firma. Umeđu vremenu je počeo da se bavi sportom kao funkcioner, međunarodni, pokušava da se čovjek probije u međunarodne fudbalske krugove, tako da je pitanje sad komu vodi te firme, sa kojim ortacima i na koji način. Ja sam samo predstavio ono što se tiče Pro Inter firme Slaviše Kokeza i Eurosalon. Dakle, nemojte zaboraviti da je to jedna od najverovatno uspešnijih akvizicija u istoriji svetskog kapitalizma, gde vi kupite firmu za 190.000 evra, a prodate jednu zgradu za 16 miliona evra državi Srbije. Dakle, to je... Zašto ovo iznosimo? Zato što su to novac građana Srbije. Ovo su pare građana Srbije. Nije on otišao na berzu, veliki stručnjak Okeza, IT stručnjak, otišao na međunarodnu privrednu utakmicu pa se bavio legalnim poslovima, nego ne, on se uhvatio kao deo pipka te hobotnice na državni budžet i budžete javnih preduzeća i ustanova, kao što ste čuli. I što vi očekujete da konkretno nadležne istraže? Mi smo rekli, dakle, i tražimo to ponovo, ovo je drugi put da govorimo o dosijeu Slaviše Kokeze ili dosije Kokeza, dakle, tražimo od predsjednika Vučića, pošto je uništio sve institucije, pošto Zagorka Dolovac niko ne zna gde je, pošto nije doneo zakon o poreklu imovine, a obećao je 27 puta. Inače, taj zakon je donet tako da zaštiti i srodnike, i prijatelje, i kumove, ljudi koji su na vlasti, i sad da ne pričamo o tome, jer to nije tema. Tražimo da nam ili objasne kako da građani Srbije ponove ovaj fantastičan poslovni uspeh, ili da neko najzad istraži svo to poslovanje, da poreska uprava odjednom dobije krila hrabrosti i počne da radi svoj posao, da javni tužilac odjednom se seti da postoje zakonske odredbe koje sankcionišu strogo zloupotrebe položaja, koje sankcionišu strogo mogućnost da imate imovinu, čak i po sadašnjem zakonu bez dokaza. Dakle, neka Aleksandar Vučić odgovori kako je ovo moguće. Neka nam kaže kako je moguće da čovjek sa čalmom, koji sedi sa njim 2008. godine, je danas jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji za 7 godina njihove vlasti. Evo, neka nam kaže kako je to moguće i da li on misli da je to normalno. Evo, neka nam kaže kako je to normalno i da li je to normalno. A mi ćemo nastaviti da otvaramo ovaj dosije i da vam iznosimo nove podatke do kojih smo došli, nešto samostalno, a nešto preko uzbunjivača. Izvolite. Da li imate neke podatke gde je posle toga trošila ta Kokezova firma svoj novac? Da li možda samo to protočni bojler, što bi se rekao? Pa to sad ne znam, to su spekulacije. Mi smo iznali samo ono što je sigurno, što se može vidjeti u javnim dokumentima, u javnim registrima ili ono što nam je neko od ljudi bliski određenim institucijama dostavio kao dokaze. Dakle, ugovori su izuzetno lukrativni za tu firmu. Dakle, zamislite bilo koju državu u Evropi, bilo gde u Evropi, gde bilo šta što je vezano za software, hardware, se javi uvek ista firma u 40 i nešto procenata slučajeva na tenderu. Samo jedna firma. Pa to je nenormalno, ljudi. To puno govori o ovoj državi. To govori da on mora da dobije poslove. Ili da drugi znaju da ne treba ni da troše energiju da se prijavljaju. Ili je tender napisan tako da baš njegova firma dobije. Recimo, kako naprednjaci raspisuju tendere, oni kažu mora firma koja je registrovana 2011. da pruži uslugu, koja je, dakle, vlasnik te firme se zove i preziva SK. To su naprednjački tenderi. I koji je inače IT stručnjak i stručnjak za VAR tehnologiju. Samo neku drugu vrstu varanja, očigledno. Izvolite. Hvala vam puno.